Drugari, čestitam svim zadrugarima koji su došli do ovde i samom sebi. Jako je teško, nebitno, ne ulazim u to kakav je ko od nas, ko je kakva stranja napravio. Kogod je izdržao ovde 10 meseci, alal mu vera. Pogotovo ljudi isto koji su imali probleme, njima bilo možda još teže. Kad je nama koji nismo imali probleme, gledajući njih, komentarišući njih, isto bilo teško, dolazili smo u razne situacije. Mogu misliti kako je njima bilo. Tako da, što se tiče pobednika, za mene, ja to već govorim više vremena, što ovako su strašno intervjuje, ne zato što sam se ja s tim dečkom počeo ovde družiti, nešto sad mi nešto, to kao smo dobri, nego jednostavno zbog tih nekih, čak i stvari gde greši, po mom mišljenju, greši jer on misli da je tako ispravno. Ne da ima neku lošu nameru, to je Stefan Karić, jer ovaj... Pravo da vam kažem, iznenadio me, ja sam mislio da onako, ono što sam malo video ranije preko TV-a delovalo onako, delovalo se mi kao neki prek, isto, momak i ovo ono, ali ovaj sam, ali si bio, uvek si bio ono, pristojan nešto, kulturan, naravno, znaš da kažeš svašta koji svi mi u svađi da odgovoriš, ali ja sam neko ko nesebično ceni kao jednu od najvećih vrlina, pogotovo ovde u realitiju, gde ljudi koji su različitih karaktera, neko nam se manje sviđa, neko više. Stefan je neko ko će podeliti s ljudima koji mi se manje sviđaju i to. Znači, to je stvar koju ja dosta cenim kod čoveka, tu nesebičnost. Plus ovako, svakom se tu našao i s kim je dobar i s kim nije dobar da ga posavetuje. Meni je lično u par situacija bio uz mene kad sam ja padao u neke depresije, ali opet kažem, neću govoriti u svoje lično ime to što sad mi pričamo, imamo neke planove, scenarije, a u smislu sam nov scenariju, ne smijem da ga otkrijem, ukrašće nam neko. Za mene je dečko iznenađenje, ono, korektan momak i po nekim stavovima, kažem, mi se ne slažemo u stvarima, deo nije baš liberal, ja sam malo liberalniji oko nekih stvari, on je malo tu, što bi rekao, starovremenski, malo on neke stvari, znaš, utiču na njega i on se iskreno iznervira kad vidi te neke stvari koje njega generalno ne dotiču, ali eto, i to je jedan dokaz da je u suštini ono pravedan momak jer ga nerviraju kad vidi nepravdu prema drugima, on reaguje. Takav sam ja nekad isto bio. Zato sam izlazio diskvalifikovan ili sam napuštao. To baš nije bilo dobro po mene. Ove sezone je pokazao kako se žena voli, koja ga čeka napolju. To je isto jedan od dokaza. Pritom on je neko, da se ne lažemo, ne postoji žena u kući koji Stefan nije simpatičan i koja ne bi malte ne bila sa Stefanom. Ne sve, ali eto, većina, da kažem. Znači, i tu je odoleo... Čak nije teo, ja sam pravio šale na računih žena, on čak ne sme da pogleda, a ja namerno ga provociram. Evo vidi, ovo, ispalo ono, ono ovako, on kreće glavu, daš. Tako da, za mene, dečko, jako kvalitetan i za mene jedini favorit ovdje, što se mene tiče lično, ali kogod pobedi, nek mu je sa srećom, ali to stvarno iskreno mislim, jer teško je ovdje bilo svima, a pogotovo ljudima koji su prošli i kroz šta su sve prošli. Tu čak, znači, smatram tu, od Dejana, Dalile, Cara... Da, razumeš, svi koji su prošli kroz pakao svake čast, ali za mene jedan jedini favorit je Stefan Karić, na osnovu svega što je pokazao, ne zato što smo mi dobri. Pa na kraju krajeva i zato, koga briga. Ne, ali ne zato. Ne zato, Marko. Znači, zbog tih nekih kvaliteta, ja sam rekao, nesebičnost je za mene jedna od najvećih vrlina u ovim prostoru. Ne, između ostalog, kažem i zato koga boli, pa naravno da mi je draž da pobedi neko ko mi je draž. Naravno, hoću da kažem da i nije to posjeduje kvalitete za pobednika. Zato sam rekao između ostalog. Hvala, Miki. Ja ću baš kratko, ja bih volao da pobedi moj prijatelj, baš sam niče pričala sa tobom tu, to su ili Stefan, ili Rešićka, da, ili Miki, ali eto, od svih... Jer ispade ko suspenzorium, ko da dižemo jaja i oni drugi. Evo ja ću kratko da kažem, nema šta, jedina dva čoveka koga poznajem iz ponog sveta da nije u realitiju, ste ti i Stefan, eto, odabrat ću Stefana zato što mi je prijatelj, zato što ga dugo godina znam i to je to. Naravno da bi volala pobedi moj prijatelj. MC Alex. I zato što mislim da im treba. Čestitam svima koji su došli do, evo, tri dana pred veliko super finale. Pošto se mene tiče, za mene, baš smo neki dan u pušilni pričali o tim stvarima, a ja sam na intervju rekla da smatram da je favorit
da će da pobjedi Stefan Karić, ali moj lično favorit jeste Dejan Dragojević iz svih razloga koje su gledalci i mi ovdje bili svjedoci. Neko koji je totalno život promijenio, bukvalno okrenuo mu se život za 180 stepeni, podnio sve one stvari koje smatramo iskreno da malo ko bi mogao da ponese, pogotovo da živi sa nekim s kim je bio u braku 5 godina, da živi 10 mjeseci sa osobom koja je otišla, prevarila ga i ostavila ga na televiziji, da gleda sve situacije sa te druge strane i opet negdje da ostane i da dogura do ovdje i da ostane, ajde da kažem, priseban i normalan. Mislim da bi to iskreno malo ko mogao da podnese u vani, u spojnom svijetu, a kamoli ovdje, ajde da kažem, u naše 4 zida i da živi sa tim 10 mjeseci. Ja mu stvarno skidam kapu za te stvari. Pokazao je neku drugu stranu sebe. S obzirom na utisak kada je tek ušao, zaista se nije moglo pričati sa njim, nekako je držao taj neki gard, ali pokazao je kasnije da je i tekako i druželjubiv i dobar i negdje koliko god prošao te životne situacije ovdje, negdje ono što je najbitnije jeste da je ono što je najvažnije, a to je porodica, negdje vratio svoju porodicu i kad izađe napolje. Ne znam šta je smiješno, ko se smije? Niko. Ok. Negdje što je ono najvažnije i što je najbitnije jeste da se vraća svojoj porodici i negdje neki novi život ga tek opet čeka po izlasku iz ovih prostorija. Ja ti stvarno, Deki, skidam kapu. Eto, to što si ti preživjeo i doživjeo ovdje, sjećam se perioda kad si ti plakao, da smo svi plakali, da su ovdje postojali ljudi koji su bili u grču, kako ti pomjeriš ruku, a kamoli kada ustaneš, šta će se desiti, da ćeš da skočiš, razbiješ sebi glavu ili šta god. Neću uzimati u obzir, to su neki drugi razlozi, smatram tebi lični, što se tiče tog prijateljstva. To ti negdje zamjeram, ali vjerovatno ti imaš dobar razlog. Zato ne smatram te da si loš čovjek i ne smatram da imaš neku dozu pokvarenosti. Ok, imaš pokvarenost za reality, što je dobro, ali negdje u dubini sebe smatram da nisi pokvaren, da nisi loša osoba. I još jednom ti kažem, svaka čast, eto ja smatram da ćeš ti pobijediti. Ja bi iskreno voljela da ti pobijediš s obzirom na sve što si preživio i doživio ovdje. Aleks Nikolić. Dobar dan svim gledaocima. Pozdrav za moju porodicu, prijatelje i sve ljude koji me vole. Pozdrav i za Dejanovu porodicu. Nije što je moj, ali je najbolji stvarno, moram da kažem. Naravno da bih najviše voljela da pobedi Dejan i po mom ličnom mišljenju smatram da je on to najviše i zaslužio ovdje. Zbog cijele situacije koja mu se izdešavala ovdje, ono što sad svi ćemo se ponavljati i pričat ćemo isto, ali ono što se njemu desilo, smatram da je izdržao stojećki, da je imao te padove, ali da se izdigao iz svega toga i da je pokazao neke svoje kvalitete, da je pokazao da ume i da bude zanimljiv, i da je pametan, i da ume da bude druželjubiv. I apsolutno, koliko god pričali ljudi ovdje, čak sam ja u nekim trenucima pričala i da je alav i ovakav i onakav, on je i osoba i koja podeli svima sve i šta god kome treba. I on je osoba koja generalno brzo prašta. Koliko god se on svađa ovdje sa nekim ljudima i svašta nešto bilo, prođe neko određeno vrijeme, on pređe preko toga i ima, da kažemo, neki normalan odnos sa tim ljudima. Naravno, sada neke situacije neću spominjati što je normalno da nema odnos sa tim ljudima. Tako da, po meni, on je za mene nekako... Po meni bi jedino on i trebao da pobedi ovdje, kada bi gledali realno. Zato što ono što je on gledao, da je neki drugi muškarac te stvari ovdje gledao,
ne znam, mislim da bi zapalio i, nažalost, moram da spomenem te dve osobe, i Filipa i Dalilu i da bi im svašta nešto uradio i ko zna kako bi reagovali i svi znamo kakvi su muškarci. Tako da, mislim da je pokazao i to da ume da bude jako pažljiv. Ja gledam prema meni kako se ponaša i pažljiv je i brižan je i dobar je. I najvažnije od svega jeste to što se pokajao zbog toga što se na neki način odrekao svoje porodice i da znam da mu je iskreno žao svega toga i znam kada zaplače ovde za stolom zbog te situacije, znam da je iskren i drago mi je eto da se pomirio sa svojom porodicom i kreće neki nov život i smatram da kreće od nule sada kada izađe odavde, da je ostavio sve tamo onoj drugoj strani i smatram da on treba da pobedi zato što je najbolji, najharizmatičniji, najpametniji i ima sve kvalitete dobrog čoveka. Naravno, ume da bude kvaran u nekim trenucima kada se svađa ovde sa ljudima, što je i poželjno. Mislim da je 90% kuće kvarno ovde, tako da zašto to ne bi bio on, a i mislim da je izdržao nešto što niko ne bi izdržao. 100% kuće. A Milice? E, dobar dan svima. Ovako, što se mene tiče, ja smatram da će ove godine biti itekako iznenađenja. Eto, Aleks je spomenula to što smo pričali u kušioni i ja nisam htjela da se izjašnjavam koje je moje mišljenje što se tiče plasmana, jer smatram da će ove godine itekako biti iznenađenja. Ja, eto, želim da i volela bih, naravno, najsrećnija bih bila da to bude Mensur, zato što, eto, on je ovdje već druge sezone i u prvom njegovom učešću, eto i u drugom sada, je imao turbulentne, jedna i druga veza mu je bila turbulentna. Mensur je osoba koja doživljava sve lično, svaku temu, saosjeća se sa svima, jedan od najemotivnijih, možda čak i najemotivniji u kući, jako inteligentan, jako zanimljiv. Tako da za mene je to Mensur i ja mu to želim zaista od srca. Pa, eto, vidjet ćemo, ostalo još malo. Hvala lepo. Ajde, Mićo. Ne sada. Ajde, Zola.